Ubio sam majku dok je još držala moje rođeno dete u naručju. Ja sam monstrum iz Gradačca, Nermin Sulejmanović. Svet je postao po minus prište mog besa i osvete. Nizama Hećimović prešla je granice koje moj bolesan um nije mogao da tripi. Njeno bekstvo, sa bebom koju je štitila, samo me još više potpirivalo. Osjećao sam da moram da je pronađem, da je kaznim. Danima sam vrebao, pratio svaki njen korak. Zvao sam njene prijatelje, kontaktirao sve koje su je poznavali. Pratio sam njene tragove, zaronjen u opsednutost koja je postajala sve jača. Otišao sam kod Mirzamine rođake i sa pištoljem uperenim u njeno lice zapitao je gde se Mirzama nalazi. Tresući se od straha, mi je odala gde se Mirzama krije. Znao sam da je sada došao moj trenutak, da je pronađem, da se svetim. Najzad sam ispunjen besom stigao do nje. Nisam je pustio da izusti reč, niti sam se obazirao na njeno jecanje ili vapaje. Hteo sam da oseti bol, da oseti moju moć. Udarcima sam iskazivao svoj gnev, a svaki od njih donosio je mom bolesnom umu olakšanje. Ali to za mene psihopatu nije bilo dovoljno. Nisam samo želeo da je kaznim, želeo sam da uništim nju i sve ljude oko nje. Njene reči, njeni pokreti, sve sam zamrzeo i zato sam odlučio da se obračunam također s njenom porodicom. Njen brat od tetke pokušao je da je zaštiti, ali to ga nije spasilo. Ranio sam ga hicem iz pištolja. Ali još nisam bio zadovoljen osvetom. Neki đavolji glas u mom bolesnom umu mi je neprestano šaputao da treba da ubijem oca i brata moje bivše devojke, tako da sam i njih oboje usmrtio. Gradačac sam pretvorio tog dana u pakao, a poruke podrške koje su stizale od drugih psihopata preko mog lajva na Instagramu, gde sam sve uživo prenosio, me još više podsticalo. To mi je dalo neki perverzan osjećaj moći kada me je, u bekstvu, najzad policija opkolila, uspeo sam da ranim policajca hicima iz pištolja, ali sam osetio da mi je to poslednji trenutak. Shvatio sam da više nemam izbora i pucao sam sebi u glavu. Posle moje smrti ostaju mnoga pitanja, da li je sud mogao da me spreči? Ko je odgovoran što sam konstantno za najteža krivična dela od suda kažnjavan najblažim kaznama umesto da sam poslat? U zatvor ili psihijatriju,